Pozdrav. U trećem streamu pričamo o neiskrenosti. U ovom streamu ću stvarno pričati nešto što je lične prirode. Sada nemoj da se neko nađe uvređen koji je prije medicine, jer ja stvarno moram da kažem i da ispričam to što mi se dogodilo kad sam išla na spirometriju i na difuziju, sada na kontrolu. I ta neiskrenost. Zapravo, voljela sam medicinu, htjela sam da je upišem, nije mi se dalo, možda i bolje. Jedan mi je čovjek čak rekao da ću se razočarati u nju i tačno je. I desilo se to da, zašto neiskrenost? Pa eto ta doktorka kod koje sam išla. Znate kada vam se neko pravi fin? Kada vam neko se pravi dobar i kada vam govori sve, da će biti sve u redu i tako. Kada vam bukvalno priča bajke. Tako je bilo u mom slučaju. Zapravo kod mene, naravno, svaka hronična bolest ne može se izleči, pa nije ovo kod mene. I naravno se ima rok trajanja. I ona je, naravno, pošto svi koji se bave, ne baš svi, retko ko se bavi medicinom, pošto Hipokratovu zakletvu, ali ovo sad stvarno je preteralo svaku i prelazišu svaku moguću meru. Naime, tumor koji se nalazi kod mene u bubregu je zapravo bubreg u tumoru. Obavijen je, on je toliko čvrst da to kada se vadi, kao što nema levi, bubreg, to je angiolipo, mora se vadi kompletno ceo bubreg. I sad ona je pametna htela da izvadi taj delić tog tumora, a nefrolog koji me je ranije vodio i koji je bio čovek, rekao je da ne dam nikome svoj bubreg. Toga se sećam kao da je bilo juče. I ona je zapela zato, inače ja mislim da je to neko eksperimentalno udeljenje. I ona je zapela za taj prokleti lam, kao prvo. Lam je bolest koju naravno Bog nije hteo da je da, koja je srodna sa ovom bolešću koju ima. I ona je zapela da ponovo, znači, da se daleko bilo, da se reprizira ta operacija pluća, da bi oni izvadili opet isečak, jer oni sumnjaju na histopatološki nalaz. I da će me ponovo slati na skener, a ja znam šta su rekli na grudno i znam tamo gde su operisali i znam sve šta je rađeno. I ona je napisala ljutito, što me izmučila s onom difuzijom i sa spirometrijom, da ne dišem 4 minuta, da ne, što nikada nije rađeno pre, pa mi je sada napravilo džumbus u organizmu, zato me nije bilo ovoliko dugo, a ni difuzija nije bolja. I ona je meni rekla da ja moram da pristanem na to. Ja sam joj rekla da mora samo da se umre i ništa više. I onda je ljutito napisala da, pitala me je da li pristanem, ja sam rekla koliko imam godina, zrela sam i ne možete me naterati da radim nešto što je protiv moje volje. Dobro. I napisala je, ako želim, slušajte vi to, ako želim da dođem na kontrolu, onda da dođem i ako promenim želju opet, da dođem. Pa nećete da gledate taj film. Bog neće dati. Jer prvo, ko mi je prvo pao na pamet? Naravno, moj otac. Moj otac je voleo života, on nažalost nije znao da kaže ne. Oni su ga mučili tamo.
Ja znam kad se vratio, on je bio modar. To je strašno, to su ga tukli, to je katastrofa. Ali zato sam se ja suprotstavila i rekla sam ne. Ljudi, ja imam 45, sad ću 45 godina. To je 5. decenija. Ja ne znam da li ja vama imam lice retarda ili ne znam koga, ali ja dovoljno svesno i zrelo razmišljam šta je život, a šta je smrt. Iako se držimo mnogo da smrti nema, ali opet neću da mi oni prekrajaju život po njihovoj volji, nego po Božjoj neka bude. Dok mi je Bog dao da živim, neka bude. I oni meni da diriguju mojim životom. Još pritom kaže, uključit ću ti citostatik. Po Bogu nema mrak. Što mom ocu niste uključivali citostatike? Pa to je strašno. Znači, prvo, citostatik ne ide na nešto što je benigno. Citostatik se ne daje za tumor koji ne može da se naravno, mislim, od raka je drugo. Ali citostatik. A mi ćemo umjesto, inače, alergičan sam na kontrast. Mi ćemo umjesto kontrasta ti damo citostatik. Pa to je strašno. Znači, čuli smo se, moja majka se čula sa jednom koja je u penziji, ali radila na pulmologiji i žena je rekla, nemoj ni slučajno više da je vodiš tamo. Samo daleko bilo, a to Bog neće dozvoliti. Ako se nešto naravno zakomplikuje, pošto su pluća naravno podmukla. I ljudi, ja ne znam da li, šta vi mislite po tom pitanju, da li je to normalno? Recite mi da li je to normalno. Da li sam trebala pristati na taj eksperiment za kojim žude i onaj i njen kolega? Znači dvoje. To je strašno. To je jezivo. Ne znam više, čovek u današnje vreme ne može da bude pametan, ali mora da bude mudar. Mora mudro da promisli za borbu, za svoj život, da bi bilo sve kako treba. Znači, jednostavno, mnogo toga mi se izdešavalo sada, ali to oko spirometrije i difuzije me je dotuklo. Znači, jednostavno, mislim, kad moram nešto, moram, ali naći ću na neko drugo mesto kad dođe vreme da radim tamo, kod njih. Pa makar ću ići na grudno, uradim snimak pluća, čak nije htjela da pogleda ni CD. Ni CD. Znači, ako je, slušajte, molim vas, Bogu hvala. Saturacija, 99. Znači, bila mi je 100, više puta. 99, to je odlična saturacija. Ne valja. Njima ne valja, znači zašto je normalno? Jedino je to dobro da raste. A drugo nije dobro da, ona nije dobro da pada. Znači samo saturacija je dobro da raste. Pritisak ne. I odem kod nje, ne, to nije dobro. Odakle ti ta ideja, pobogu, da nije dobro? A dobro ti je da vršiš eksperimente. Pa nećeš gledati taj film. Bog neće dati, Bog nije dao taj prokleti lam. Ako nekoga interesuje, možete sobom da pogledate šta je lam. I jednostavno, ja budem iskrena, medicina mi se ovde popela. Tu. Znači jednostavno, smučilo mi se više. I lekari, rekla sam, to davno bilo, u osnovnoj školi sam išla, da ću se udati za doktora medicinskih nauka. To sam rekla u šali, ja sam protivnica braka, ali sam rekla u šali zato što su mi se smučili svi doktori, rekla sam da ću se udati za doktora medicinskih nauka.
mnogi su mi se smejali po tom pitanju, baš me briga, ali kad je nešto dosta, onda je zaista dosta. Strašno. Znači, jednostavno, preterali su. Preterali. Jezivo. Jezivo da jezivije ne može biti, mislim, ja bar tako mislim. I moj savjet vam je, znači uz dužno poštovanje, znači poštujem određene lekare koji se drže Hipokratove zakletve. Ima svaka čast. Ali ove ne mogu da poštujem zato što gaze Hipokratovu zakletvu. I ako imate bilo kakav problem, posebno sa plućima ili sa plućima, nemojte dozvoliti da vrše eksperimente nad vama. Ta spirometrija nije laka, teška je, kao ni difuzija, ali kad se mora, mora se. Ali ovo što su rekli, 4 minuta ne diši, to je strašno. Strašno. Ne mora 4 minuta. Staviš tipaljku na nos, tu vam tutnu nešto, ne znam ja šta je, i diši. Kako će da dišeš, to je pitanje. Ko ne zna stomakom da diše, to ja sam učila. Da dišem stomakom, onda je gotovo. Ravna linija, tačno se gleda. 4 minuta tako da vi ne možete da dišete. Vodite računa o svom zdravlju, vodite računa o svom životu i vodite računa kod koga idete. To je obavezno. I gledajte šta vam daju. I to isto. Šta vam daju, koju vam terapiju prepisuju i sve. Evo što ja tu promukljujem zbog operisanih pluća, ali i ove lipe koja cetana, eto, paradoksa. Alergična sam na miris lipe, a pijem njen čaj. Pa to je stvarno paradoks. Znači, vodite računa kome verujete ako već idete kod lekara. Eto, toliko. Nadam se da nisam bila dosadna u ova 3 streama. Hvala vam što ste me slušali i čućemo se drugom prilikom, ako Bog da. A do tada, veliki pozdrav, mir vam i zbog.